Zdravo ljudi, hola people! Danas u epizodi serijala Hashtag obiđi Srbiju sa Jovanom vodim vas na Vlasinu i na Vlasinsko jezero po 183. put. Šalim se, samo smo u prolazu, a gde danas idemo? Idemo na planinu Vardenik i to na veliki i verovatno mali Strešer. Veliki Strešer je najviši vrh ove planine, a kako doći do velikog Strešera? Ako imate džipa, kao što mi sad trenutno imamo, pozajmili smo ga od Ivanovog Ćaleta, kad dođete do Vlasinu, tačnije do promaju, do neprodavnice koje su tu odmah pored, prva krivina desno, to je evo ovaj put iza mene, videli ste put, vodi do podnožja velikog Strešera, tako da možete skoro celom dužinom puta da idete ako imate terenca. Međutim, zadnji deo puta, oko kilometar, ovako, morate da pređete pešaka, što ćemo i mi učiniti. Da li smo spremni, Ivane? Nismo. Tvoj problem, ajmo. Putujem ja nedeljama, jedno mesto, drugo mesto, ko će da zna? Putujem ja nedeljama, po hotelima i kolima. Dosta vam je za sad. Moram da priznam da uživam u ovoj planini trenutno. Ja generalno nisam neki ljubitelj jeseni, to jest nisam ljubitelj prirode u jesen. Da, sad čujem tamo, najgora si, tako je kako je, ja sam više za zeleno. Ali moram da priznam da je ova planina i u jesen veličanstvena. Inače, htela sam da kažem da je ovo putešestvije odigrano krajem oktobra. Ili oktobar, Ivane? Oktobar. Krajem oktobra. Oktombar. Oktombar, što bi rekli stare babe. Pa vozimo se otprilike po ovaj put jedno pola sat. Imamo još 7-8 km do Strešer, on je u onom pravcu. Nastavljamo polako, ali sigurno. I sad ćemo se zamenimo, sad ću da ja vozim off-road, a Ivan će da pušta drona. Uživajte u mojoj vožnji, evo i pčele, ose, bubiljke. Ako se najavimo nadalje, to je to. Ako se najavimo, Jovana je vozila i to je to, kraj. Ćao. Ajde. Eve, ovo je original Rosa voda, dok još nije stigla do fabriku, pošto se fabrika od Rosu nalazi u onom pravcu, znači ispod jedno 300, 400 do 500 metra, možda i 600, bukvalno nemam pojma, ali evo, odakle pijete Rosa vodu, od ovaj izvor konkretno, samo što je ovde mnogo bolje nego kad se turi u flašice plastične, iđe se ne lažemo. I sad ću da se napojim, kao sve krave.
I tako, šta vam pričam, došli smo u podnožje velikog strešera i sad će sidemo, to je to. Ivan neće da ide peški, rekao je, neću idem peški, ja sam muško u ovu vezu, jesi ti muško, Ivane? Nisam, odvezu sam dronom do gore i šta ima da idem. Inače, ovdje ostavljamo auto i sad sledi uspon, veoma je strm uspon. Nije mnogo dugačak, ali je strm i ono što želim da izjavim jeste da smo mi već bili na veliki strešer pre oko 2 godine, međutim tad nismo imali dron i rešili smo da se vratimo sada da vidite tu lepotu i tu veličanstvenost našeg juga Srbije i to iz vazduha. Jer jug Srbije i cela Srbija nema boljeg promotera od mene, to je mogu potpišem i da znam kako to zvuči pretenciozno. I am the best, ladies and gentlemen, brothers and sisters. Are you ready? Yes, yes, yes. Idemo. Ne je doma. Noć je najmračnija pred zor. Životne mudrosti sa Jovanom, toliko za sada. Tamo je selo moje, tamo je Srbija. Šta kao bi napravili? Ajde, čuju ljudi. Gondolu. Gondolu, a? Od Vesku Kovilu do tamo ovaj bre. Ne vrtop, nego vrtop baš. Do vrtop? Do vrtop. Šta bi se desilo tada? Vozili bi se. Postali bi Zlatibor, nećemo da postanemo Zlatibor. Lepše ovako. Jeste. Tako je, se kaže Ivane. Tako je. A evo povreda na radu. Ivana je napao dron. Sve je u redu iz droni s Ivana. Ali nek vam posluži ovoj da se naučite da ne faćate dron dok leti. Ne faćate dron kad mu je prazna baterija. I dok leti i dok mu se vrte propeleri. Dok leti da, ali kad mu je puna baterija. Dobro. U redu ima, jasno je mi sve. Sram da te. Uspjeli smo, ljudovi moji, što je bilo za očekivati, ipak smo mi iskusni planinari. Veliki strešer, 1820 metra, po drugi put ova dva planinara ovde. Ako vas zanima kako je to bilo prvi put, koliko smo bili smotani i utepani, to je bilo pre 2 godine, možda pogledate video na mom kanalu.
zove se Veliki Strešer, obilazak sa Jovanom i ima da umrete od smijanja, ja garantujem, mnogo smo bili smotani. Vidljivost je onako, može mnogo to bolje, može i gore, Besnako bila u onom pravcu, Rosinsko jezero iza mene, tamo je i Vrtopić, mali i veliki, sve je tu. Čemernik, Vukova glava. Kažu se da te vidi i Šar planina, ali trenutno ne. Trenutno to nije moguće, ali kako je, tako je. Malo ćemo da posedimo ovde, da uživamo. Ruža vetrova je danas milosrdna i ne duva mnogo, tako da posle toga sledi spust na Mali Strešer, put do tamo je prelep, vidimo ga odavde, ima da uživate zajedno sa nama. Videli ste Veliki Strešer i nadam se da ste uživali. Oblaci su se nadvili nad nama, ali to nas neće sprečiti da odemo i do Malog Strešera. Tamo nikad nismo bili, a svaki dan bi išli i ovo je taj svaki dan. I vodimo vas u laganu šetnju do Malog Strešera. Come on, let's go, mili! Idemo lagano ka Malom Strešeru i uživamo u okolini. Jedan od lepših predela ove planine. Stvarno uživamo u svemu ovome. Iako se oblaci malo zajebavaju, ja se nadam neće idu u krajnost. Mada imamo kabanice. Imamo kabanice. Imamo kabanice, ali ja ne bih voljela da ih upotrebim. Inače, Veliki Strešer upoređuju sa Rtnjem. Zašto? Možete vidjeti iz ovog ugla, podsjeća pomalo na piramidu i on, tako da eto. Ovo je druga piramida. Druga piramida u Srbiju, možda i treća, koji zna koliko ga ima, mi nismo ni svesni. Ali to sam zbrojao da vi kažem. Eno je treća tamo Besnako bilo. To je treća piramida? Treća. Eto, do sada, sad, tri piramide na jug Srbije. Rtanj u stvari nije na jug, on je na istok. Pa, može da se kažem. To je sve naše bre, jug najjači. Tako da, eto, još jedna činjenica koju možda niste znali, da ovu planinu, to jest njen najviši vrh, upoređuju sa Rtnjem. Ajmo ka Malom Strešeru! A jen, a dva, a jen, dva, tri, i zanesen tom lepotom, dobih želju za životom,
Zavede me Vardenik i ne žalim, ali neću da ostarim. Stigli smo na mali Strešer i Ivan nije mogao da veruje, čak sam ja ćutala i uživala u tišinu. Ovde je stvarno neverovatno, predivno, prelepo. Svi mogući ovija opisni pridevi, pozitivni, najpozitivniji. Trebalo nam je oko sat vreme od Veliki do mali Strešer, ali to je zato što smo snimali, slikali, pravili pauze, jeli smo čokoladke, malo da vratimo snagu, energiju. Tako da svakako preporuka za put od malog, to jest od velikog do malog Strešera, zato što je stvarno neverovatno. Da, neverovatno, neverovatno. Moram da bavim neki, to jest da naučim neki novi opisni pridev. Prelepo. Prelepo. Ne volim nešto to prelepo. Pre, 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 pre. Pre, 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 pre. Prelepo. I peva. Sigurno, a? Peva. Peva. Peva, što bi Ivanova sestra otišla i Danijela ništa nije jela, rekla. Nažalost, tu je sad trenutno. Dok ovaj video izađe, nam se će si ode. Ma ne mora da znači, onaka dođe. Dva put godišnje dođe u Gradelicu, ne po 6 meseci. Nema veze. Koje sam htjela da kažem? Da, sad je jesen i nema toliko boje i ovi oblaci me nerviraju jer su se nadveli nad nama, ali planina je to. Međutim, u proleće i u leto, kad je sve zeleno, samo mogu da zamislim kako je. I sad je svakako pre, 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 prelepo. Je tako, Ivane, tako? Tako. Ja Tarzan, ti Jane. Ovo bi bilo to. Što ste videli Vrlinik, videli ste ga i svi uglovi i sve poze i vazduh, videli ste i nas. Naravno, znam da ste tu zbog mene. Ipak sam ja vaša omiljena pevačica. Turistički vodič, putolog, manekenka, sve što poželite, to sam. Ko se nije subscribe-ovao, obavezno subscribe na moj YouTube kanal Jovana Jović i sramota da ga je. To je samo imam da izjavim. Koji se nije sve subscribe... Što ću lepo da kajem na srpski? Ko do sad nije zapratio moj kanal, sramota da ga je i bruka, a vi što ste već zapratili, svakavi čas vi ste ljudi gospočiki. Do sljedećeg viđenja, susreta, ovaj monkey odlazi jer je vreme da idemo do auta. Koji zna koliko će ni treba vreme da se vratimo, da li će ni noć uvati na planinu, ne znam, nije ni bitno. Mi smo tu zbog vas i vi ste tu zbog nas. Doviđenja, prijatno.